Evo nas ovdje na Zemunskom keju. Danas je 24. maj. Kića ima 3,5 mjeseca i mama pokušava da mu ugura Lizu. Ne, Mića to sam radi. A? Šta kažeš, Kićane? A? Može? Kako se ovo jede, majku? Šta ti je, bre, ovo mkijevo? Ne curi ništa. Kićane, jel može još? Kiselo, a? Jel kiselo? Umaza se cijelo. Kako drži? A on beži. Vidi ga, ludak. Pa ti si blesa, ovo je najbrže primio. Doduše šta god mu gurniš usta, on primi brzo. Cucla, duda, šta god. Smo se cakli. Umazu se sam. A tata će palačinku. Uživamo, lep dan. Mama je probala sa lizalicom, a sad imamo problem. Gošća je nezadovoljan. No. Aj mama. Pomagaj. Dosta, moje dosta, bre, ajde. Dobro je, hoće vodu čovječe. Nije nešto bilo previše rekao, nešto se tamo i rekao što već samo nešto prokuva. Šta je ono, to si imao kada si znam bilo kuvala, radila. Kada ti probaj, ako baš ne voli biti pojedite.